Mogli bismo tako da kažemo, sve škole u toku leta negde gledaju da pripreme školu za narednu školsku godinu, da obnove ono što se mora obnoviti i eto da malo osveže prostorije. Hoćete li vi ovoga puta raditi na tome i eto kakvi su planovi za ovo leto kad nema dece u školi? Pa ova školska godina što se tiče rekonstrukcije i opremanja biće onako mirna, u smislu prošle godine smo imali kompletnu rekonstrukciju škole, kao što su i vaši slušalci upoznati. U pitanju rekonstrukcije koju je finansirala Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Republike Srbije, uz podršku grada Pirota, rekonstrukcija je uspešno obavljena, tako da ove godine, znači u toku letnjeg raspusta, nećemo imati nikakve radove što se tiče rekonstrukcije ili opremanja škole, sem ove fondacije i konkursa na kome smo učestvovali, pa očekujemo u narednom periodu, ja mislim za 15 dana, da nam stigne kompletna kuhinja i da opremimo jednu učionicu kuhinskim elementima. Znači, u toku leta neće biti ništa, jedino što mogu da kažem, očekuje se izgradnja sportske sale za učenike sa različitim smetnjama. Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjem Republike Srbije će finansirati izgradnju sale uz podršku grada, raspisan je javni konkurs za izradu tehničke dokumentacije, tako da je to u toku. Koji je broj upisao vašu školu i eto nešto da kažemo o tome. Oni koji dolaze sada, koji počinju u ovu da, školu. Znači, mi na početku sada, znači, prvo kod nas je brojno stanje promenio u toku školske godine, veliki broj učenika tokom septembra, oktobra, pa čak i kasnijih meseci dolazi u našu školu, ali sada, na osnovu podataka koje ja kao direktor imam, u prvi razred se upisuje jedno odelenje, znači imamo 4 učenika za prvi razred, što je u skladu sa stručnim uputstvom o formiranju odeljenja i neophodnim brojem učenika da bi formirali prvi razred, odeljenje prvog razreda.